Frula je, priznaćete, veoma lepo zvučala u rukama Branka Polića koji nam je došao iz Priboja na Limu. Branko, ako nemate ništa protiv, ja bih pozvao jednu poznatu interpretatorku narodnih melodija da nam se pridruži. Može? Može. Izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Evo, poštovani gledalci, oni koji znaju, znaju da su to otac i ćerka. Baš tako. Oni koji ne znaju, saznali su ovoga trenutka. Da li je ljubav prema ovoj vrsti muzike ostala u ovom slučaju od oca prema ćerke? Moguće. Ne da je moguće, nego je to sigurno. Moj otac nije imao muške dece, nas 3 smo. Ja sam najstarija i zatim slede još 2 mlađe sestre. I slažemo se sa tom činjenicom. Da, u stvari on je krenuo sa tom muzikom, pa ste vi nastavili, Ana. Da, apsolutno. I uz njegovu frulu sam ja odrasla. U stvari ona pošla sa mnom. Da, pošto je on bio stariji, uveo me u muziku, a i u pitanju su i geni, sigurno. Da li je ovo prvi zajednički nastup u jednom sličnom programu? Jeste. Prvi put nastup. Jeste, nadamo se ne i poslednji. Drago mi je što je ekipa Čaše vode se izvora navratila i u moj kraj i uverena sam da ljudi iz mog kraja imaju šta pokazati u ovoj emisiji, jako su muzikalni, vole muziku i drago mi je da sam, eto, među njima danas. Možemo da obećamo da ćete i u ovoj emisiji nastupiti zajedno?